Ćao Nadežda, ćao Tomu, kako ste? Jao, nismo dobro, malo mi je tigričasti moj, ale bolam. Imam neku temperaturu. Dobro, sam... dobro, neka alergija, nešto, ne znam šta je, ali dobro. Nadežda, u zadnje vreme mi smo se viđali često, ali osmeh je uvek tu. Pa tako, pa naravno. Vidiš, ja, ka, što se ja više smijenim, više nije dobro. Nije, da. Šalim se, pa hvala Bogu, treba da se smijenim. Lepi je život, lepo mi. Na muža koji me voli, imam dete, živo, zdravo, hvala Bogu, porodica, prijatelji, sve, su, sve se polako slaže na svoje mjesto. Je li istina ono, Nadežda, najbolje izgledam kad se najgore osjećam? A pa nije. Ranije jeste bilo, ali sad sam počela da isijavam pozitivnu energiju, kako se osjećam tako i zračno. Šta je uticalo sve na to? Pa, svašta je pare. Nije, uticalo je, šalim se naravno. Pa uticalo je prvo, valjda sam malo i sazrela, šta znam, sazrela sam. Uticalo je to da smo promijenili to karijere, snimamo nove pesme. Nacika je spremna za ozbiljniju priču. Nacika je malo zbunjena, malo je umorna. Jeste, za ozbiljne hitove, za tako dalje, i zato je ona sad malo tu. O, i sreća sam, pravo ti kažem, zato što sve ono što me činilo nesrećom je polako izašlo iz mog života. Laži prijatelji, moralisti i ostali koji su mi crpali energiju, nema ih više. Ćao. Znaš što moram da te pitam, onako, sa Radom Onodović često pričam i ona kaže od kad me je Maja uzela pod svoje, ja samo radim, ja nestajem, ja nemam vremena da odmaram. Je li tako i ti, od kad te je Toma uzela pod svoje? A ja uvijek nađem vremena da odmaram i uvijek nađem vremena i da idem 100 puta po kući i uđeti više, što je nevoliš. Tako da, ovaj, mislim, radimo, ali imam vremena za sve. Nismo mi toliko baš da idemo samo radi, moram ali da suže. Ja znam da snimaš pesme sada redovno i moram da te pitam odakle pare. Obrati se gospodinu. Ne znam, ono, menadžersko umeće, samo ću to da kažem. Pogađam prave svirke kod pravih ljudi, to je to. Dobro je, kako ti kažem, ono... Pare nisu problem, pare ne važi. Muž, tako da... Ništa bez muža i nije samo menadžer, da je menadžer i drugi bi menadžer ulagali. Ne bi bila nasmijena da je samo menadžer. Da, tako da to je to. Ne pričam na to. Radimo, stvarno, radimo, ne trošimo na gluposti, ne dozvoljamo više da idemo shopping, on ode u butik i kupi mi šta treba da nosim i donese, što ja kupim 20 stvari koje mi uopšte nisu potrebne. Tako da, ekonomičnost, pametno ulaganje i, opet kažem, menadžer, muž, sve što treba. Pomenula si pogađa dobre svirke. Moram da te pitam, je li postoji onaj bakšiš? I koji je možda najveći bakšiš koji si dobila u karijeri? Ne smijem da kažem, znači ne želim da pričam o ciframa. Znaš šta, mene stalno Toma kritikuje me i majka čitav život, jako si, ja nemam osjećaj da pravim. Meni je 5 dinara i 500 dinara i 5 eura i 500 eura isto. I ja sam ista i kad nemam i kad imam, tako da ja nemam tu... Ne menjate novac. Nemam uopšte osjećaj prema novcu. Meni je to stvar koja se zaradi i potroši, koja se vrti u krug. Nije to baš tako. Znači, nisam rob novca, ali volim. Ovako, nije to baš tako da ona sad jer da je to tako, pre svega bi pre snimala, imala ozbiljan novac, ali u suštini trenutno, kako da ti kažem, trenutno nisu ključne samo svirke, pa da mi samo od toga živimo. Mi ne živimo od toga, trenutno. Mi živimo od naših života, od nekih stvari, eto, ja sad ne volim nikog da hvalim, pogotovo ne sebe, ali danas šta se radi, a kako mi radimo, mi ne idemo poštom potom da radimo. Tako, to sam upravo htjela da kažem. Da, tako da Nadežda ne radi poštom potom. I Nadeždu nećemo da zovemo, niko ne može da je zove, dođi samo na bakšiš, to može da rade radni pevači. Nadežda radni pevač nije već 10 godina, a ono pre mene su je sve iskoristavali po pitanju tih muzičara koji su pokušavali da ona dođe da radi za mnogo manji novac.
I mi smo to sklonili, radimo dovoljno da, da se ima, što se kaže, i za nju i za sve, ali ovaj, znate sami koliko košta jedna pesma, a da ne pričamo o albumu, tako da ovaj, teško to dolazi samo od svirke. Ali opet, to što sam htjela da kažem, ja nikad nisam jurila za pare i nikad nisam ulazila ljudima u džep. Prosto ako ćeš da mi daš novac kao bakšiš, ti ćeš mi dati bakšiš. Ne idemo stola do stola, jednostavno kod mene postoji jedna kultura i to se tako svi znaju. I ako ćeš da mi daš novac, ako hoćeš da me častiš da mi daš bakšiš, ti ćeš lako da dođeš kod mene, staneš ispred mene, daš mi novac u ruku, ja ti se zahvalim, ti znači gospodine, ne gospođu koja je pesma. Tako da ovo, naravno, bilo je bakšiša, sad zezam da ja mogu se kupi automobil i ostalo. Nije mogu baš da se kupi automobil, nikad nisam doživjela da imam neki wow bakšiš. Ono sam uvijek onako prolazila lepo, da može lepo da se živi, da ne razmišljaš šta ćeš i kako ćeš. Znaš. Ali generalno ne volim da pričam o cenama, o ciframa, o bakšišima, smatram da se to jako preuveličava i da se bez veze baca akcenat na novac koji je u suštini bitan, a i nije toliko bitan, koliko su bitne neke druge stvari. Sad moram da te pitam, onako, tvoju prvu pesmu, uh-huh. I dan danas ljudi pevaju i dan danas je veliki hit. Jeste. Ali ti voliš da je pevaš ili izbjegavaš? Ona ne voli tu pesmu da peva. Ali stvarno je pesma veliki hit. Ja sam ovaj, nju zamolio, hoću da vratimo, otpevaj pesmu Ljubavnica, izvanredna pesma, vidi se ovaj, što se kaže, ono, zanat, taj Brian zanat, tako da ovaj, to se jako čuje u toj pesmi i ovaj ta inicijativa da ona opet peva tu pesmu, i ona ne voli da peva tu pesmu. Zašto? Znamo zašto, ali okej, okay. Jer naš ono, mislim, tada date devojci od 18 godina pesmu Ljubavnica, malo je to bilo. Dobro, to danas nabavno nije tako. Dobro, to da, pa zato je sada vreme za tu pesmu. Sada je fenomenalno znači, vreme. Znači, imamo 18 godina. Tako je. Ne, znaš šta, ja imam problem, taj, i to znaš kao neki dan, ako nije to vidiš neko, imam isti problem kao ove, ja uopšte ne volim ni da gledam sebe, ni da slušam sebe, ni da pevam svoje pesme, ništa, ne znam. Znači, vidim sebe na televiziji, majke mi, ako vidim sebe na televiziji, da podižemo drugu slovo. To bi je prošlo. Ja, majku, ja, imamo to na... Svađamo se stano, misli, svađamo. Oko toga, ako nadeđu čuli ovo, da li je ovo dobro, da postavljamo na Instagrama ili ne. Ja sam najbolj. Ne valja to ništa, Kati, to nema pojma. Kako? Ne valja čovječ upe. Pa ti je rekli kad si lošija i kad falšijaš možda neki put. Ti si bolji od onih za pet klasa da zgodim, mislim, to je, i onda jednostavno, ovaj, dobro, ona ne voli sebe da gleda, ne voli sebe da sluša, ja u autu kad putujem, ne mogu da pustim nju da slušam, i eto tako, jedino kad sam sam, evo sam bio skoro nešto, imam duži put, ovaj, pre par dana i onda sam mogu slušao, inače sa njom ništa. Da, ona je i dalje u Hollywoodu. Da, ja živim u... Dalje baš briga, ja sam u svoj glavi u Hollywoodu, pa ću ti ko čuva danas sina? Svekrva čuva unuka. Jel više voli baku? Pa... Znaš kako ono kaže? Sad je u fazi samo mama i tata, više mama. Sad kad je Toma bio na putu taj cijel dan, znači sinko, kao da mu je Toma rekao čuvaj mamu, znači samo išlo da samo me gili, samo se mazi, samo da nikako da me pusti. Ali ovo je u razini fazama, nekad više voli svekrvu, nekad više voli sveka, nekad više voli moje roditelje, nekad više voli njega, nekad mene, sve zavisi. Komu kad trebam, kom trenutku. I za kraj moram da vas pitam, evo, vi ste krunisali tu vašu ljubav i sve ostali dokazali ste tu ljubav. Jesi ispratila nadežda ovi brakovi koji su doživjeli krah trenutno, Melina Haris, Dragana i Toni? Ej, što se tiče njihovih brakova, da ti kažem, da ti izvinim, totalno ono, i mene i nadeždu, samo nek su oni nama živi i zdravi i oni ne komentarišu nas i mi nećemo njih i eto. To je, uopšte nećemo te brakove, ovaj, niti smo mi neko šta dokazivali, niti bilo šta, mi živimo našim životom i baš me ne interesuje bilo šta ko drugi misli,
ali što se tiče ovih aktivnih tema, nek su oni nama živi i zdravi, lepi, nasmejani, srećni, nesrećni, kakvi god, i ovaj totalno nas ne interesuje. Vi gledate vašu ljubav? Da. Da, bome, njima svaka čast, mislim, ne grade se svojim životom kako hoće, što kaže Toma, ni to niko... Vašu ljubav? Da. Da, bome, njima svaka čast, mislim, ne grade se svojim životom kako hoće, što kaže Toma, ni to niko ne deriši nas. Ne, ne. Ne, ovo prava, mi to, ne, ne. Polako, kad budemo došli do 40 godina braka, onda mogu da kažem, izborila si se. Ja šta, polako. Tek, nismo još ni na početku. Polako, ima vremena. Hvala vam puno, nadeš da mi tebe pratim u narednom periodu, nove pesme, album. Obavezno, da najavimo da sad ulazimo uvijek u studio. Uvijek ste dobro došli. Sad ulazimo u studio za vikend, radit ćemo jednu pesmu, novu, u stvari dve. Pa polako ćemo snimamo i spot, pa jedna po jedna. I... Pa ćemo da vidimo kako će da prođe taj album. Nadam se da će da bude dobro. Album će biti pravi, što se kaže. Nadešta. Prosto je rečeno ono pevanjem nadešta. Nema ono uka bukido, nadešta. Znači to ima na gori, pesme su fenomenalne. Naravno tu i dalje naš saradnik Mirko Ćajić, moj drugi brat. I ovaj, i ubacit ćemo još po nekih, od nekih tekstopisaca i kompozitora, možda ćemo uzeti još par pesama da bi popunili album. I ovaj, i jedno čekam to da sve završimo. Iscrpljio je to najviše dosta jako financija, u današnjem periodu samo, tu je najveći problem. Sve ostalo može, ali neki put nisu ni financije problem, neki put sve može platiti sve full, onda ne može, onda te neki drugi faktori su uključeni, ne može danas da snima spot, ajmo sutra, ajmo prekstra ili studio trenutno, pa se pokvari nešto. Hiljadu faktora. Ali, zato ne žurimo,